Joe Biden je potpisao zakon o isporuci oružja Ukrajini u okviru Lend-Leasa, saopštila je Bela kuća. Ovo će značajno proširiti asortiman isporučenog oružja. Ne govorimo samo o senzacionalnim dževelinima, po svemu sudeći, mogu se isporučiti i avioni. Peskov je ove nedelje dao izjavu da snabdevanje Ukrajine oružjem iz zapadnih zemalja usporava vojnu odbranu, ali neće uticati na postizanje rezultata. Rogozin je juče u intervjuu rekao da je danas ceo NATO neprijatelj protiv nas. Zapad otvoreno kaže da im je cilj da ostvare poraz Rusije u Ukrajini i svaki dodatni dan igra protiv Rusije. Na dan pobede, Scholz se razmeće rečima da Moskva ne ostavlja Berlinu ništa drugo nego da Kijevu isporučuje oružje. Možda je vreme da se preventivno zaustave isporuke. Na primer, možete demonstrirati sposobnosti kinžala negde na praznom poligonu NATO-a u Evropi. Uostalom, Putin je 2 puta tražio od kolektivnog zapada da se ne meša.